U četvrtak 23. decembra na Ergeli Kelebija u zatvorenom manježu održat će se novogodišnja priredba sa početkom u 15.30 časova. U programu će učestovati naši jahači, zaprege i gosti iz Novog Sada, a za kraj poni program za najmlađe. Srdačno vas očekujemo uz besplatan čaj i kuvano vino. Ulaz je besplatan.